zdravo. Good game, sir. Welcome to stream, sir. Ma može, zemljače, sve može, bre. Teraj, vozi. Ma i tebi ću isto da igram. Šta će, plafon da padne? Oće. Će, prijatelju, plafon da padne. Dobro, dobro. Da vidimo što... E, pet. Ovde će definitivno da puca, brate. Ovde će, prijatelju moj, definitivno da puca. Čak i B6. Da zadržim vodu, eti. I LB7. Dobro, pojedem tamo, pojedem vamo, pojedem gore, pojedem dole, eti. Pojedem jednom. Dobro, drži vodu dok gosti odu, eti. Drži vodu dok gosti odu. Ajde, iskakar C5. Pa dobro, tog ću da ti dam. Budi siguran, zemljače, da ću tog da ti dam, eti. Budi siguran, zemljače, ću tog da ti dam. Mnogo ambicijnih igračka svi idu na Berserk. Pa dobro, ima pravo čovjek. LG5 predam odmah, uzmi mi čovjek, damo na sred table, eti. Neće čovjek da mi uzme damu na sred table, eti. E, moj DNA, eti. E, moj DNA. Neće čovjek da mi uzme damu na sred table, eti. LG4, dama G4, LC5. I pojede mi na B7 i pojede. A dama G2 mat, ima F3 da ga sere. Naravno da ga sere, brati. Naravno da ga sere, brati. Naravno da ga sere, to smo se složili da mi je izgubljena pozicija. Ali dobro, eti. Ali dobro, šta da radiš, izgubljena mi je pozicija. To smo se složili, eti. Ora, izgubljena, baš izgubljena pozicija. Čist pešak manje. Da, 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 i loša pozicija i to je to, brate. Jednostavno. Loša pozicija i to je to. Dobro? Ali dobro, staraš. Znaš kako se kaže? Pitaju me u mom kraju, ko da ne znaju. Pa, teraj, vozi dalje. Znaš kako se kaže? Teraj, vozi dalje. Ali tako, tako je. Teraj, vozi dalje. Čekaj da se zgrči malo. Visiš tu, prijatelj. I to ozbiljno tu visiš. Tvrtko prvi Karađorđević. Tvrtko. Visim tu. U nekim pozicijama. Čekaj se pomerim. Čekaj se pomerim. Vidao sam, prijatelju, sve sam vidao. Vidao sam, prijatelju moj, sve sam vidao. Ima 1000 ljudi igra, pojedem jednom ovde. 1000 ljudi igra pre podne, 1000 ljudi, prijatelju, igra po podne. Vidao sam, sve sam vidao, eti. Kako ja to da ne vidim? Daj drži vodu, eti. Daj drži vodu, eti. Vidimo kako čovjek igra. Igraj mala, ne stidi se, gricko i micko, igraj mala, igraj ti. Ja ću tebe u pozorište voditi. Svaki dan, ceo dan. Jaj, pa nemojte. Čekaj, krat G8, povratak otpisanih, prvi deo se kaže. Dobro, pojedem, pojedem i drži vodu. Pojedem, pojedem i drži vodu. Dobro, drži vodu. Dobro, nemam to, nemam to. Šah jedna ti dam. Jaj, dimba, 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 dimba. Neću ti, neću. Good game, ovo sam gledao.